kada god se ukrcam na brod, krenu da naviru stare i lepe uspomene. Istini za volju, moj boravak na brodu je više podrazumevao posao, a manje zabavu. Umeđu vremenu mi se promenio posao i postao je mnogo zabavniji, tako da evo mene na Bosforu u prilici da uživam u jednom od najspektakularnijih pogleda na bilo koji grad sa mora, Istanbul. Ja zaista ne znam odakle potiču ćufte, ali ono što sa sigurnošću znam, odakle nama ime za ćufte. Mi smo ga uzeli, odnosno dobili, od Turaka, što i nije tako loše, jer su Turci zaista vrhunski majstori u pravljenju ćufti. Zato ja danas pravim içli ćufte, tradicionalni turski specijalitet. Prvi predstavnik u nizu mnogih koji dolaze. Brkina torba iz Turske je puna recepata, a današnji gosti su içli ćufte. I okej, svi znamo šta su ćufte. Šta su içli ćufte? Içli znači punjene ćufte. A čime se i kako pune ćufte sam naučio u Istanbulu i evo me u srcu restorana Hadži Bozan Ür. Nadam se da sam dobro izgovorio, malo lovim jezik. Pored mene je šef Ergün Kafalı. Nadam se da sam i to dobro izgovorio. I on će mi pokazati jedan od kućnih specijaliteta. Nešto zbog čega ljudi ovde dolaze vrlo rado i vrlo često. Za početak, potreban mi je griz i to 500 grama griza. Da sam u Turskoj, ove ćufte bi pravio sa bulgurom, što je u stvari krupno mlevena pšenica. Mi toga ovde baš i nemamo, što je Turcima veoma čudno, ali zato može da se koristi i griz. Čovek koji je mene naučio kako se prave içli ćufte zove se Ergün Kafalı. On je šef kuhinje restorana Hadži Bozan. Tamo radi već 10 godina, a prethodno je dugo radio u Nemačkoj gde je ispekao kuvarski zanat. Pored griza, za içli ćufte mi treba jedno jaje i oko 2 deci tople vode. Za početak, u griz dodajem malo bosiljka, oko pola kašičice, može i cela, nije problem. Slatka aleva paprika, pola kašike, ona je tu više da da boju i malo arome, jedno jaje. I kao što sam već rekao, oko 2 deci tople vode. Ovo je radnja koja se najbolje radi rukama, zato što se odmah pod prstima oseti u kojoj sam fazi. U testo dodajem i oko pola kašičice soli. Testo treba da bude elastično, da se ne lepi za posudu i bolje da u startu bude malo vlažnije, jer ću testo da stavim u frižider da se hladi jedno pola sata i mnogo mi je lakše da mu popravim teksturu dodavanjem griza nego kasnije dodavanjem vode. I evo, testo je gotovo. I sada ću ovako lepo zapakovano testo da stavim na hlađenje u frižider i da krenem da se bavim pravljanjem fila. Mleveno meso, luk, to je ono što mi treba za sada. Ovde imam 250 grama mlevenog mesa. U Turskoj su koristili mešavinu mlevenog junećeg i jagnjećeg. Ja koristim mleveno juneće. I 2 glavice luka. Odnos luka i mesa je 1:1. 250 grama mesa, 250 grama luka. U tiganj malo ulja da se zagreje. Mleveno meso pržim dok ne postane rastresito, dok ne dobijem onaj miris pečenog mesa, prženog mesa i dok ne ispari višak vlage, a za to vreme ću da očistim i iseckam luk. Meso se potpuno termički obradi, nakon toga se dodaje luk i začini. Ta smesa za punjenje se hladi. Dok se smesa hladi, pravi se testo kojim se, pa ne toliko puni, već više oblaže ta ćufta. Jer ćufta je unutra velika, ovo testo treba da bude tanko. Meso je suvo, pušta onaj miris o kom sam pričao, pečenog mesa. I sada dodajem luk. Posle luka, vreme je za začine.
kašičica soli, čili papričica u prahu, ljuta, oko pola kašičice, može i više. Ko voli ljuto, može i više, ali oprezno. I kurkuma, to je orijentalni začin, ali daje fantastičan ukus. A sada dodajem malo povrća u fil. Ovdje imamo ovu mešavinu, grašak, šegarepa, kukuruz, šećerac i 150 grama će biti više nego dovoljno. Zašto povrće? Pa grašak, recimo, je sjajna namirnica, sjajno povrće. Odličan je za metabolizam, za krvne sudove, srce i uopšte dobro raspoloženje. Šargarepa za oči, a kukuruz, šećerac, pa ima lepu boju. Ja za moje ičli ćufte koristim još jednu namirnicu koja nema u originalnom receptu, to su orasi. U originalnom receptu se nalaze pistaći, ali neslani i oljušteni, naravno, koje je kod nas malo teže naći, a i prilično su skupi. Orasi su tu savršena zamena i potpuno je u redu da ih koristim. Smrznutom povrću i luku treba oko 10-15 minuta da se termičke obrade, luk da onako omekša, da postane staklast, a ovo smrznuto povrće da bude prženo. Tako da 10-15 minuta na umerenoj vatri i fil je praktično gotov. Ovo je onaj moment pred kraj kada treba proveriti ukus. Još malo soli. Biber. To ne smem da zaboravim. Fil je gotov. Preručit ću ga u drugu posudu da se malo ohladi i onda ću ga ispasirati štapnim mikserom. Fil se malo ohladio i, kao što rekoh, i evo, fil je ispasiran. Nisam ga potpuno ispasirao, želim da se vide u filu i grašak, i šargarepa, i kukuruz, a i pomalo mesa. I sada ću napraviti od ovog fila loptice koje ne treba da budu veće od, recimo, oraha. Dakle, pravi majstori prave dve od jednom, uvek. Dve ruke, dve ćufte. Dobar je moment da krenem u punjenje punjenih ćufti, ičli ćufti. Testo se ohladilo, fino je i elastično, baš kako mi treba. Ne moram da dodajem vode. Ono što mi treba, do duše, jeste jedna činija sa vodom. Testo treba malo da se razmekša. Voda se koristi da se ne bi testo lepilo za ruke, u ovom slučaju rukavice. U profesionalnim kuhinjama, u hotelima, restoranima se uvek koriste rukavice iz higijenskih razloga. I da pripremim ulje, vrelo ulje u kome ću pržiti ičli ćufte. I kako se prave ičli ćufte? Malo se navlaže ruke da se testo ne lepi, ne previše. Uzme se komad testa koji je manje više isti veličini fila. Napravim udubljenje, stavim fil i zatvorim. Ja baš nisam tako vešt kao moj učitelj. Vredne ruke šefa i za 15 sekundi sve je gotovo. Veoma je bitno kada imate restoran da neko pravi ove ćufte tako brzo. Jer da ih pravi sporo, nikad ne bi završio. Ičli ćufte su inače specijalitet sa jugoistoka Turske i postoje različite varijacije na temu. Kako su mi rekli, postoje ičli ćufte koje se kuvaju, ali ta varijanta u testu samom sadrži meso. Nisam probao, ali verujem da je interesantno. I evo, poslednja ičli ćufta je gotova, ulje je zagrejano i vreme je da pređem na prženje. Ćufte se prže par minuta, odnosno dok ne dobiju onu slatno-žutu boju, koja se u ostalom uvek traži kada se nešto prži u dubokom ulju. Kada ih ispržim, stavit ću ih na papirni ubrus da se odsedi višak ulja. Evo je prva tura, ičli ćufti je gotova. I odmah za njom i sledeća. I evo ga, ćufte. Ičli ćufte.
Inače, ovo nije svakodnevna hrana, ovo je hrana koja se pravi za svetkovine, samo za specijalne goste. Ne pravi se svaki dan i ne znam mnogo ljudi da ga napravi kako treba, zato sam sretan što mi je šef pokazao kako se ovo zaista radi. Ičili ćufte mogu da se jedu samostalno, kao predjelo, i što je najbitnije, barem za mene, one su finger food, jedu se prstima. Moja ideja je da unapredim ičili ćufte, odnosno da od njih napravim glavno jelo. Tako što ću napraviti salatu, a one će biti pojačanje za tu salatu i ukusan, lagan obrok za ručak. Ovde imam nešto salate, bilo koja salata, potpuno je u redu. Imam već iseckan krastavac, cherry paradise. On je uvek zgodan, kada se iseče na pola, dobiju se dva zalogaja, daje lepu boju, a i ukusan je. Sveži šampinjoni. Mnogi ljudi ne znaju, oni mogu da se jedu sirovi, bitno je da se veoma, veoma dobro operu i onda je sve u redu. I zašto da ne, povrće, voće, pečurke, malo mandarine. Mandarine će da daju lepo malo kiseliju nijansu cele stvari. Umesto sirćeta, limun, odnosno limunov sok, pola limuna je dovoljno i ovo moje mediteran ulje. I najbolje i najlakše je da se ovo sve sad promeša rukom. I samo još malo začinskog bilja. I evo ga. Jugoistok Turske, preko Istanbula, na moj način. A u tanjiru. Ičli ćufte. Testo. 500 grama griza. Pola kašičice soli. 2 decilitra tople vode. Jaje. Pola kašičice aleve paprike. Pola kašičice bosiljka. Fil. 250 grama mlevenog mesa, 250 grama sitno seckanog luka, 2 glavice, 150 grama mešanog povrća, 20 grama oraha seckanih, 1,5 kašičica soli, pola kašičice bibera, pola kašičice ljute paprike, pola kašičice muskatnih oraščića, pola kašičice kurkume. Spremite se za novo putovanje sa Lepim brkom, koje sledeće nedelje kreće iz vaše kuhinje. Išli smo dalje u našoj potrazi, a Brkin svemogući nos je pošao putem čokolade. Thank you.